Sandra Jelišića, šta? E pa Sandra, vidimo te posle koliko? Koliko je prošlo od kad se sve odigralo ovaj kaos? E pa, čao tebi, čao svima, hvala ti novom gostoprimstvu danas, ali bežala sam od novinara, vidim da ste me pohvatali. Tako da prošlo jedno 2,5 mjeseca, za mene je dug period, ako mi veruješ jedan bolnički dan, ne bih poželjala nikom jer je kao godina. E sad, da te pitam, gde si sve ovo vreme, šta se dešava, kako teče oporavak, znamo da je sve bilo mnogo komplikovano, da si faktički jedva izvukla živu glavu i evo sad te vidimo, Boga mi, da neko ne zna šta se desilo, ne bi nikada pomislio da se tebi nešto desilo. Ajde da nam kažeš, eto, kako si sve to prošla i da li si svesna šta se sve desilo? Pa pre svega da ti kažem, kad me ljudi vide u fazonu, svi su, ti još štakama u fazonu. Prvo, to kao da mi neko otprilike udari šamar, ali ajde, ja kao pretrpim, jer ja nikom ne objašnjavam nešto svoju situaciju, ali od samog početka, znači kad sam se operisala otprilike na Banjici, prošlo je nekih 20 dana što sam ja ležala gore na u bolnici, onda su me prebacili u rehabilitacioni centar u Ivanjici na anemiju, gore sam ležala nekih 25 dana, i onda su mi nastavili naravno tamo rehabilitaciju i terapije zato što su potrebne, jer još uvek niko nije svestan koliko ja imam zapravo povredu, zato što svi u fazonu kad me vide uvek sam sređena, nisam ni tamo htjela da dozvolim da padnem nekako, nego i u najtežim trenucima i da se sredim, da niko to ne primeti, da budem kao nasmijena. I sada. Kao i sada, da. I ono kad me vide, kažem ti, ova čobička kao da je polomila zglob od prilike. Da, stvari, da, da. Ljudi ne znaju da je jako komplikovana povreda, operisala sam i kuk, imam dva šafa u kuku i to doživotno. Pošto je bila planirana ta neka proteza, ali pošto sam ipak i sportista i vide moju i muskulaturu i građu i nekako trenirala sam svih godina, tako da su pokušali da mi izvuku time, da me nekako prišao sa šapovima, da se nasmejem na to i da kažem tako. U celoj muci. Jeste, prilike tako. Tako da polomila sam i butnu kost i ključnu kost i 15 šavova na glavi. Imala sam taj neki bočni udarac gdje sam presekla tu granu od facije, ali sad ne mogu ni obrnu još da podignem. Znači to da dođe sve na svoje, kaži ti. Pa, prognoze su da hoće, ali treba ozbiljno dosta vremena. Evo ja sam danas bila na Banjici na redovnoj toj kontroli. Svakog mjeseca idem jer ja još uvijek nemam oslonac na desnu nogu. I svi, kažem ti, kad me vide, počela sam voziti kola, to je neki napredak. Ali ja sam u sedećem položaju, smijem da pritkam gaz, još mi je automatik, pa ajde nekako se pomučim i da uđem, pomognu i moji, jer još uvek ne mogu sama da vežem patike, ne mogu sama se obujem, ne mogu da se savijem, ne mogu na štakama ponesem i čašu vode, non stop je tu porodica uz mene, stvarno ne mogu da kažem, ja znam da ih trenutno mučim, ali koliko smo u najtežim situacijama, otprilike je porodica tu i neki ljudi koji te stvarno istinski vole, jer obično svi su tu kad je sve lepo i tako kad je sve šareno i kad se kao što slavi. I sve bilo kod tebe pre ovoga, sve je bilo savršeno, promocija, sve je krenulo kako treba. Sve ljude i stvarno sam pravila to veliko, onako, želela sam da se posvetim svim ljudima, bez obzira što se sa nekima i manje viđam, jer ja zaista nisam ljubomorna na svoje kolege i volim kad neko napreduje, srećna sam zbog toga, ali vidim da ljubomore dosta postoji, jer na primjer na moje promociji od mojih kolega otprilike se niko nije odazvao, dalje to ljubomore ili ne znam. Evo ti smeš da kažeš ko se nije odazvao, koga si zvala i kome si se nadala, a da te možda razočarao da se nije pojavio? Ako hoćeš iskreno, ja ne bih da ih imenujem. Znači oni koji su, zato što ja sam dosta ljudi zaista ispoštovala i pre toga sam ispoštovala i u poslovnom smislu sve kolege, šta god je kome trebalo za pomoć, ja sam uvijek bila tu, ali dobro, u životu slučaju neke stvari i jednostavno jednoga dana shvatiš da nisu svi dobri kao što si ti i da niko ne želi svima dobro kao što želim ja. Ja zaista nisam neko koji je sujetan, a to sam dokazala milion puta gdje god da sam pevala i na najvećoj televiziji Pink i gdje god, uvek sam dala svojim kolegama i mikrofon i podržala sve druge bez obzira što je to u moj tada nastup i gdje ja samo treba da iskoristim medijsku pažnju, nikada nisam bila sebična, uvek sam gledala da ispoštujem svoje kolege, ali dobro, svi smo mi različiti. E sad da se vratimo na ovo još,
Ko ti se našao, da kažem, od kolega? Koga možeš da izvojiš da ti se bukvalno našao tu da ti da pomoć? Ja ti... moram prvo da kažem i da pozdravim Magla Band, je neko ko su moji dugogodišnji prijatelji. Mi smo radili i pre nego što se desio taj veliki hit Sve bliži sam nebu u glavi, ili Samo se načas pojavi. Mića koji je frontman nekako benda i Vlada, stvarno Mića je poslao i na Banjici njegovu prijateljicu da me obiđe i da vidi šta je sa mnom i ako mi treba šta god u bolnici, ja tako neke stvari ne mogu naprimjer da zaboravim, to mi je jako značilo. Javila mi se i Katarina Živković i dosta ljudi mi je stvarno pružilo podršku, ne mogu da kažem. Javljali su mi se i zadrugari i sa nekima, naprimjer s Janjušem, nekako ja njega stvarno gotivim, poštujem i sve, ali opet nekako i u najtežim situacijama ljudi treba da praštaju, tako sam takva, isto ne zameram više nikom ništa, iskreno, samo je to neko koji je baš ono... A čekaj, i bilo je oni koji su likovali, koji su bili u fazonu, tako i treba, je li bilo da, takvi? Bilo je ko takvi, je to? Evo. Bilo je to skoro na Pinku u emisiji. Dalila je, znači izjavila je ona što je pala. Mislim, ja zaista ne želim nikom loše, nisam ni njoj želela, isto tamo kad je bila najtežim trenucima, opet sam je se javila posle svega što je meni uradila nekako, ali nikada nikome, ni njoj ne želim, zaista ništa loše, ne bih voljela da se nađe ikada u moju situaciji kao što sam ja stvarno prolazim kroz neki težak period i stvarno mi treba podrška i prijatelja i najvoljenijih i stvarno je porodica tu za mene 24 časa i stvarno ljudi koji me vole, vidim ja, jer mene u suštini svi znaju i u mom gradu i ovdje i gledam i da mi otvore vrata i da mi pomognu, da mi dodaju štake, da mi ponesu nešto i vide da mi ispadne i torba i ključ. Ne mogu ja sve to sama, nekako ja se trudim i borim, ali stvarno je težak period i 4 mjeseca je jako dug. Koliko još ti je ostalo, ajde da kažeš, neke prognoze lekara, koliko će trebati vremena da ti budeš, što se kaže, sposobna da ponovo radiš, da budeš ponovo na sceni? Pa, najgore što se ja plašim, su dali neke prognoze 6 mjeseci, da otprilike stanem barem na ovu nogu, da se poslužim, bukvalno. Pritom, kad su mene vidjeli u kakvom sam ja stanju, od doktora niko nije mislio da ću ja podići uopšte glavu iz kreveta, a kamo li ja da stanem na podarici. Čekaj, ko će da kaže da su oni mislili da ćeš ti, ne daj Bože, biti invalid? Pa, da su imali te neke? Da, imali su i te prognoze, tako da svi su se iznenadili. S obzirom da moj mišić pamti, nekako bavila sam se sportom dugo i nekako valjda sve te želje da pobedim sve to, ja sam odmah ustala, odmah sam krenula i na hodalicu. Prvo sam počela ponovo da učim da hodam na točkićima, pa sam onda stala na hodalicu, ono što pomeram. To smo vidjeli, da. Ali evo sad te vidimo, evo. Štake, ali krenula sam i da vozim auto, to je neki pomak, ipak je 2 mjeseca, jako je to sve taze. I danas sam bila na Banjici, eto, na toj redovnoj kontroli gdje mi je doktor rekao, Sandra, još šest nedelja, nećeš moći uopšte da imaš oslonac na tu desnu nogu. Ja sam se nadala da ću barem dobiti bilo kakav oslonac i toliko sam se radovala ovom danu, ali nekako služila sam se, a ujedno opet kad vratim filmu nazad, hvala Bogu, opet me Bog spasio, mogla sam da ostanem totalno invalidni po licima, jer ipak je pao ceo kvad na mene. Kako ne? Nikad mi ne znamo koja je mašina ispravna i šta može u tom trenutku se desiti, da će ti započeti gaz, da će se nešto propeti, prevrnuti na tebe. Ja da sam znala, zaista ne bih sela nikada, niti sam divljala zaista, niti bilo šta, eto, i bile su neke druge okolnosti. Ali imala si osjećaj, evo da se vratimo na taj dan, imala si osjećaj da će nešto se desiti? Da, baš tih dana bila je Cindy kod mene, ona je došla napol kod mene u posjetu Ivanjicu, išla je sa mnom na nastupe non stop, jer ona je stvarno uz mene 24 sata, ona je noć moj PR i bukvalno mi je kao rođena sestra. I nekako tata me sve vreme terao, bili smo u Ivanjici 2-3 dana, bila je Nišćijada tamo, znate sami da je to veliki spektakl za Ivanjičane, svi iz Beograda dođu inače na taj spektakl. Tako da tata kaže, ajde, kao idite za Beograd, ajde što čekate, ja kao, ma nema veze, ode nam je lepo da odmah još 2-3 dana u prirodi, jer ja nekako tražim svoj mir i samo sa ljudima koje ja volim želim da provodim vreme, jer meni je kuke i buke i valjda je od mojih preko glave. Preko glave, da. I onda kao i svi pevači. Tako da
taj dan, ono, ajmo se vozimo, ajmo se vozimo, ajmo, ja kažem, ajde, stvarno sam žela da ispunim želju, a nekako imala sam cijel dan taj neki strah u želucu, nešto, ne vozi mi se, ne vozi mi se, samo mi se ne vozi. I osjetila sam jednu trupu da mi se koči ruka, pritom kvad jedan nije išao kao drugi, pa smo se nas dvije zamenile. Onda je ona poslije tog trenutka, kaže, meni u suštini rekla, možda sam ja trebala padnem s tog kvada, pa se ti umjesto mene pala, pa i to je bio i praznik. Ja sam rekla, jednostavno bilo je tako suđeno što da radim, Bože moj, hvala Bogu. Slaviš drugi rođendan. Slavim. Koji je to datum? 29. jula. Tako da mislim da mi je to drugi rođendan i jest. Slavit ću ga, sigurno ću ga obeležiti svake naredne godine. Hvala Bogu što me spasio, stvarno sam mogla da, pa mogla sam da se oprosti. I evo da te pitam za kraj, koja je poruka, šta si naučila, šta je to što sada možda nisi praktikovala do tog momenta, do tog 29. jula, je li tako? Šta se promenilo? Pa znaš kako, valjda sam prošla i kroz tu zadrugu i tamo sam dosta naučila, jer nekako ja nisam živjela tim životom koji sam tamo i te profile ljudi upoznala, pa mi je to bilo sve fascinantno, pa sam tamo polomila nogu i tu sam da. Se namučila. Taman kad sam izašla, taman sam mislila da nadoknadim svo vreme koje nisam bila na polju i da izbucim album i da proslavim rođendan i da pozovem svoje drage ljude i bukvalno da nastupam što više i gas i da izbacim još nešto što sam pripremila. Sve sam ja to spremila i sve nekako, ajde Sandra, požuri. Nema, znači ako nešto nije suđeno tog trenutka, znači nije suđeno, shvatila sam da moram neke stvari jednostavno da usporim, jednostavno da sve što je meni zacrtano, zapisano, to će se desiti baš ono kada treba, tako da ne znam, jednostavno ima nešto što nam je zapisano, ta neka sudbina i protiv toga jednostavno ne možemo, naravno da mi krojimo do neke svoje sudbine i da neke stvari možemo sprečiti, ali ja da sam znala gdje bi hvala, ja bi se tako je, tako je, tako ljudi. Tako da svima može se desiti da se okrivnu ispred kuće pa da se polome, a kamoli bilo šta. Tako da mislim da više neću te ekstremne stvari nešto isprobavati, niti ću se voziti toliko, jer vidim da od same sebe, to jest od cele mene zavisi moj posao i sve. Tako je, tako je. Jako mi je teško zbog toga jer ne radi me to već skoro 3 mjeseca. Da pevaš po kući? Pa mogu ja da pevam po kući, nije to ništa sporo, ali... Mislim, glas lečenje, mora da ostane... Lečenje prvo košta. Pritom, tako je, tako je. Moraš da ostaneš pribran, moraš da ostaneš pozitivan, ne smeš da padneš, moraš da se trudiš, da vratiš mišić, da sutra što prestanem na nogu, da se vratim svom poslu, jer zaista jedva čekam i imam svoju publiku koja me voli. Zaista, hvala Bogu, neke stvari, ja sam presrećna, zadovoljna, neke stvari sam baš doterala do onog cilja do yes. kojeg sam htjela, a tek mi čekaju nove i veće stvari i onda ko zna za što je sve ovo. Ja se nadam da me čeka još što veće, da će se vratiti još bolje i kao Feniks otprilike. Petu, mi smo uz tebe i ja ti želim da se to što pre završi i da negde proslavimo to kad ti ponovo staneš na svoje noge i da nastaviš tu promociju albuma i eto tu smo. Hvala ti, ja se nadam i eto i ja željno iščekujem, tako da bit ćete bavešteni sve. Paži! Hvala.